Poštovani gledici KU kanala, dobar dan. Ponovo naš gost je vama poznata i draga ličnost, Vesna Pešić, direktor, glavni urednik izdavačke kuće Pešić i sinovi. Tema o kojoj želimo da pričamo je u jednoj sekvenciji, po mom mišljenju, obrađena majstorski u knjizi Take, koja je nedavno Vesna objavila sa svojom koleginicom Irinom Deretić. I da krenemo, što se kaže, odmah medias res. U toj knjizi, to je stvar jedna putopisna reportaža sa elementima romanesne strukture, ja bih tako rekao. Vi, Vesna i Irina, opisujete slučaj jedne mlade Beograđanke koja vam se javila za vreme vaših boravka na tom znamenitom ostrvu grčkom. Ja bih želeo sad da od vas da čujem način na koji ona s vama razgovara, jer to izgleda obrazac kako savremena mlada Srbija opšti između sebe i sa svetom. Pa recite nam o čemu se tu radi. Da. I kako vi opšte tu pojavu nazivate i zovete? Da. Zapravo si ti dao naziv toj pojavi. Po glavnoj junakinji te jedne priče, priča se zove, na Viber zove Tijana. Tijanizam. A ti si ta, jeste, ti si bio kum koji je krstio čitav da kažemo, poredak među, pre svega, mlađim ljudima u Srbiji i tijanizmom. Pa kako izgleda? Možda najbolje da ti odgovorim u duhu na koji bi to Tijana rekla. A Tijana nema neki veliki fond i on bi mogao da se fond reči, on bi mogao da stane u, šta ja znam, možda par sekundi i glasio bi recimo ovako, ekstra, generalno, full, fullova, top, potopite neki splav i tako dalje. Fascinantno. Fascinantno, tako je, generalno, ekstra. Fantastično. Znači, dakle, to je to je jedna od priča iz romana Itake koji smo Irina Deretić i ja pisale u ulozi nekih modernih odiseja posle našeg boravka na ostrvu Itaka, koji je inače sinonim za večiti povratak i večito traganje i želju iskonsku u svima nama da se konačno vratimo na mesto kome pripadamo, na mesto našeg porekla. Inače, čitav ovaj roman teče u jednoj večitoj sadašnjosti tako što i prošlost i budućnost postoje u ovom sadašnjem trenutku, a Tijana je bila neko ko je zaista jedne večeri preko Vajbera, eto, dok smo boravile na Itaki, se javio telefonom i na njeno pitanje gde smo, gde se nalazimo, ja sam odgovorila na Itaki, a onda je ona pitala da li je to na levoj ili na desnoj obali Save ili Dunava, misleći verovatno se radi o nekom splavu. Pitali naziv nekog splava. Da, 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 da. Tako da, eto, mislim da sam ti odgovorila u domenu Tijaninog rečnika, to bi bilo ekstra generalno full top. Fullova je. Tako je. Da, mogli bi zaključimo da bi to sad trebalo bude predmet jednog pomnijeg proučavanja, rekao bih, psihologa, sociologa, i takvih ljudi koji bi proučili fenomen tog novog govora, posebno te nove, uslovno rečeno, neću da kažem klase, nego mlade grupacije koja odrasta na beogradskim splavovima i kafićima, koja je potpuno odlepljena, rekao bih, odvojena od surove stvarnosti. Potpuno odlepljena, ali to je već posao psihologa, psihijatara, i verovatno jedne čitave plejade naučnika i drugih radnika koji bi morali time da se pozabave. Evo, na ovom kratkom, efektnom i, rekao bih, posebno tačnom opisu današnje situacije u Srbiji, Vesna, ja bih zahvalio i predložio da se nešto o ovom tijanizmu kroz pero Vesne, a možda i njene drugarice ove pomenute, Irine ili neke druge, napravi jedno ipak sažetije, ozbiljnije delo. Apsolutno si. To bi bilo korisno. Apsolutno si u pravu. Hvala tebi. Hvala.